Naravno. Baš sam ne trebala još jedan aplauz. Ajde, vežbajte. Hoćete nešto da vežbate malo? One su raspevavale se ovde. Ajde. Može? Može. Ajde. Da ne poludim, da ne mislim, da ne čujem i ne vidim, da ne izgorim u sjaju to, idem tamo gde sve po mom, idem tamo gde sve po mom, idem tamo gde sve po mom. Još jednom su dokazale da su zaista bile najbolje. Devojke, pretpostavljam da vas svih ovih dana pitaju, saleću vas novinari o utiscima Beosonga i ostalo. E, ja neću. Ja hoću da se malo upoznam sa vama. Ja moram prvo da kažem da je Mirna svoje prvo gostovanje na televiziji imala upravo u ovoj emisiji pre godinu dana. Tako eto, je. I zvezda je rođena baš u Žikinoj Šarenici. Jeste, jeste. Aplauz, aplauz. Pevala sam ABBA Tribute Bandu hitove sa Mati Šmurenjem i Jelenom Sabalom. I jesi tad mogla da pomisliš da ćeš jednog dana ti predstavljati svoju zemlju na pesmi Eurovizije? Nisam stvarno mogla ni da sanjam o tome. Stvarno, prvi put kada sam gostovala ovde, bila mi je velika čast, zato što sam imala priliku i prvi put sam se pojavila na televiziji. Moram da kažem da Mirna ima 20 godina i dolazi iz Subotice. Tako je. Dobro. Tu je Sara. Sara je rođena u Rimu. Tako je. I Sara, hajde, odakle ta ljubav prema muzici? Pričaj nam malo o sebi. Pa ovako, prvi put sam shvatila da je moja najveća strast muzika. Kada mama i tata su mi stalno puštali muziku, stalno je bila neka muzika u kući. I ti si počela da pevaš? Pa da, i toliko sam volala da budem u centru pažnje, oni uključuju televizor i sad gledaju, na primjer, neki koncert, a ja stanem ispred TV-a i kažem, ma ne gledajte njih, gledajte mene. I stalno sam volala tako da pevam i da plešem ispred njih i naših prijatelja i tako vremenom se to... Ti imaš 18 godina i studiraš 19 godina. Da, i druga godina sam filološkog fakulteta. Mm-hmm. Nemoj da u tim godinama oduzimaš godinu, uvek dodaj, je li tako? I neko ko je predstavljao Srbiju na dečijoj Euroviziji jeste Nevena. Nevena, kad je to bilo? To je bilo 2007. godine u Rotterdamu, osvojila sam treće mesto, imala sam 13 godina. I ti si prva ušla u istoriju koja je učestvovala na Dečjoj Euroviziji i sada na Velikoj Euroviziji. Da, ja sam prvi učesnik u Evropi koji je predstavljao zemlju i na Dečjoj Euroviziji i sada na Euroviziji za odrasle. Sve same pobednice, pa dobro, da li će tamo u Švedskoj dobiti neko priznanje, to mislim nije mala stvar ući u istoriju. Pa ne znam za sada, mnogi ljudi su mi se javili iz Evrope i ljudi koji prate Eurosong i dečji Eurosong i za odrasle i čestitali mi na tome, eto svakako je velika stvar. Mm-hmm. Kako funkcionišete ovako zajedno vas tri? Čujem da kada se Beosong završio da imate puno poziva, da dosta nastupate i sinoć ste nastupale. Da. Mirna, odlično funkcionišemo, kao što vidite. Pa da, malo... Jeste učestvovali malo u hokeju na ledu, čujem da je neko bio tamo. Da, jeste. Bili smo podrška. Dobro. Muzička podrška. Tako je. Sinoć je otvoreno svetsko prvenstvo u hokeju do 18 godina i tako da smo mi bile prisutne, pozdravile naravno igrače i našu reprezentaciju kao i ostale učesnike. Ja sam otvorila prvenstvo himnom Srbije. Jel se spremate za Švedsku polako? Pripremamo se na polako. I šta očekujete? Prvo očekujemo mesto, šta da uđemo u finale za početak i mi ćemo dati sve od sebe. Ja vam želim puno uspeha i svi ovde i naravno podržamo vas, a i da čujemo neku lepu pesmu, odnosno pobedničku. Pobedničku pesmu i vrlo je važno da ovu pesmu upamte naši ljudi koji žive širom sveta, a ova emisija se gleda širom sveta, jer mi odavde nećemo moći mnogo da vam pomognemo, osim da uživamo u vašoj pesmi, ali vi iz dijaspore glasajte. Devojke su fantastične. Evo njihove pesme pobedničke. Ljubav ne postoji, kažu, lažu, nemoj da se bojiš kad on je tu. Zaživot ceo i posle još sanj.
svet u boji plavoj sanjaš jer on je tvoj. Više ne slušaj njegove laži, kad te poljubi reci mu važi ti. Ja ko da sam luda, malo hoću, malo da verujem, jer ne znam da sve da ljubav je svuda, malo volim, malo ne volim, probala bi svašta sa njim i možda nešto, još nešto. Čekala bi njega svaku noć do ujutru, on kuvat će ti kafu dok si još u krevetu. Činim uslugu, la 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 la. Ja, ko da sam luda, aha, ljubav je svuda. Da, ljubav je svuda, malo volim, malo ne volim, probala i svašta sa njim. Bravo, bravo. Znate li da je ovo jubilarna emisija Žikina Šarenica 777. 7 je broj sreće. I prst sudbine na vama. Očekujemo veliki uspeh. A sada najlepše srpske reklame.